Zdravo dragi moji, dobrodošli. U današnjem videu delim sa vama recept za mekan i raskošan slavski kolač. Ovo je ubedljivo najlakši recept koji će sigurno svima uspjeti, pa hajde da počnemo. Zagrejte 300 ml toplog mlijeka pa dodajte u posudu, a potom i 100 ml omekšalog margarina, putera ili ulja. Dodajte 2 srednje kašike šećera i 5 grama suvog kvasca, to je pola kesice, pa sada uzmite i malo promešajte sve ove sastojke. Potom ću dodati i 2 male kašikice sirćeta i ovo je onaj tajni trik da vam testo naraste. Sada uzimam jedno jaje i unutra ću da dodam belance, a ovo žumance ćemo da ostavimo sa strane, iskoristit ćemo ga. Uzmite mutilicu, dobro sve sjedinite, a sada spremite brašno. Potrebno je 600 g brašna tip 500 u koji ćete dodati jednu srednju kašiku soli, pa to sve zajedno promiješati. Brašno dodajemo u posudu postepeno, odnosno za početak dodajemo 1/2, pa ćemo sa špatulom sve lijepo da sjedinimo. Sada dodajemo i 2/2 brašna i nastavljamo da mešamo sa špatulom da se sve lijepo sjedini. Kada prestane da se lepi za posudu i za špatulu, lijepo ste umesili testo i onda možete uzeti ovako jednu supenu kašiku brašna, posudi odgore pa premesiti i rukom. U zavisnosti od vrste brašna ili ukoliko imate jako veliko jaje, možda će vam biti potrebna još jedna supena kašika brašna kako biste mogli da zamesite ovo testo lepo, da se ne zalepi za vaše ruke i za posudu. Molim vas, više od ove količine brašna nemojte dodavati zato što je potrebno da ovo testo ostane izuzetno mekano. Blago premesite sa rukom kao što to sada radim ja i vidjet ćete kako će posuda ostati čista kao i moje ruke. Sada ću vam pokazati koliko je testo zaista mekano i savršeno, a kada pogledate toliko je bilo jednostavno da ga pripremimo. Sada preostaje da pokrijemo sa prijanjajućom folijom, a potom i sa jednom čistom i suvom krpom i odnesemo na jako toplo mesto. Uzela sam pleh dimenzije 28 cm u prečniku, posula sam ga sa malo vode, pošpricala, a zatim je uzela papir za pečenje koji ću ovako da savijem prvo u jedan veliki trougao, pa na pola i još na pola da dobijem jedan ovako manji trougao. Uzimam trougao koji smo napravili i sada ću da izmerim poluprečnik tepsije, zaseći ću nešto malo više od toga zato što je potrebno da papir zahvati i obode tepsije i evo sada smo pripremili formu kruga i tako pripremili našu tepsiju. Testo je nakon 1 sat jako lepo naraslo, potrebno da stoji na toplom mestu. Kod mene je stajalo na radijatoru. Ukoliko nemate takvo mesto, onda možete slobodno pokriti sa 2-3 krpe. Ja ga uvek ušuškam kako bi mi jako lepo naraslo. Naravno uz pomoć onog sirćeta koje posebno pomaže u tome. Sada uzmite i samo malo pospite, pobrašnite vašu radnu podlogu kao i testo i blago ga premesite. Neće se više ništa lepiti, samo će sve biti izuzetno mekano i lako za rad. Uzmite i premesite, kako znate, ne morate biti mnogo veliki stručnjak da biste ovo uradili. Potrebno je samo malo želje i volje. Sada izdužite testo i pokazat ću vam najlakši način da pripremite svečanu pogaču. Ovo testo podelite na 5 jednakih jufkica, koliko toliko jednakih, pa onda uzmite ovako jednu jufkicu i u onu prijanjajuću foliju kojom smo pokrili samo ušuškajte jufkicu i sklonite je sa strane. I sada ćemo od ova 4 dela testa da spremimo našu svečanu pogaču. Uzmite papir za pečenje, obavezno ga pobrašnite, obavezno ga malo pobrašnite i sada uzmite prvu jufkicu i izradite u krug, a zatim uzmite malo putera, jednu krišku, pa dobro premažite, potrebno je da puter bude na sobnoj temperaturi. Uzimamo drugu jufkicu, također izrađujemo u krug, a potom i na nju stavljamo
malo putera, vrlo malo, neka on bude omekšao na sobnoj temperaturi da vam bude lakše. Stavljamo i treću jufkicu i isto tako ćemo je izraditi ovako u krug, dobro i lepo, sve jednostavno. I također treću premažite sa puterom, pa uzmite četvrtu jufkicu i lepo je izradite također. Kao što vidite, napravit ćemo, to jest listamo testo kako bi ono bilo što mekše. Jer cilj nam je da napravimo najmekši slavski kolač i da nas svi pitaju za recept, a niko neće znati da je tako jednostavno. Izradite ovako lepo u krug, formirajte lep krug, pa sada uzmite jednu čašu i ovako samo napravite sredinu, a potom podelite vašu pogaču na 8 jednakih delova, odnosno na 8 troglova. Pa svaki taj trogao podelite na 2 jednaka dela i sada uzmite i ispletite kao pletenicu. Meni je ovo zaista najlakši način pripreme. A sad ću vam pokazati malo usporenije. Znači delimo ovaj trogao na 3 jednaka dela i sad ćemo ovako da zavijemo u pletenicu. Vidite kako je lepo izlistano testo, zaista savršeno, izuzetno mekano, ništa se ne lepi. Ovako je samo malo ušuškajte kako bi i prema sredini testo bilo deblje, a ne samo prema krajevima. Kažem, jako je jednostavno i brzo i mislim da će svima uspjeti. Ako niste nikada mesili i niste pravili nikada slavski kolač, slobodno probajte jer kažem, ovaj recept je zaista i proveren, a i jako lak. Kada ste ispleli ovako svih 8 predivnih pletenica na papiru za pečenje, uzmite vašu tepsiju i samo je prebacite u tepsiju. Ovako je najlakše. Da ste pravili recimo na podlozi pa onda prebacivali pogaču, bilo bi mnogo teže, možda bi se pokvarila. Ovako je sve krajnje jednostavno. Od jufkice koja je preostala i jako lepo nadošla, uzet ćemo jedno malo parče testa, izraditi ga u krug i staviti u sredinu, a od ostatka testa napravite ovako jednu jufkicu pa je dobro izradite u krug. Naravno, vi možete da pravite i neke druge oblike po vašem ukusu i vašoj želji, to je sada sve stvar mašte i toga kako želite da vam izgleda vaš slavski kolač, ali eto, ovo je jedan moj predlog, mislim da je zaista krajnje jednostavno i eto sada ću vam pokazati još jedan način kako možete da ukrasite vaš slavski kolač. Ja sam koristila oklagiju kako bih ovako lepo izradila u jedan krug i sada ćemo da podijelimo na 8 jednakih trouglova. Svaki ovaj trougao malo ovako raširite i bitno je da pri vrhu ima određenu debljinu, zato što ćemo sad ovako da presječemo sredinu i da ovako zavijemo 2 puta i da napravimo jedan lepi oblik i tako da popunimo svih onih 8 praznina između pletenica. Mogli ste naravno i neke druge oblike, ali eto, ovo je moja ideja i zaista bude raskošna, nije mnogo teško. Lopticu koja nam je preostala u sredini ćemo također da ukrasimo, odnosno ja ću da je napravim u obliku krsta, pošto je ovo slavski kolač, odnosno znači priprema se za slavu. Naravno možete da pripremate i za bilo koju drugu prigodu kao pogaču. Uzimamo žumance sa početka, stavljamo 2 kašike mleka i premazat ćemo naš slavski kolač dobro sa svih strana. Svaku drugu pletenicu ja ću da pospem sa susamom, a u sredini ću da sipam malo mlevenog lana. Sada nosimo naš slavski kolač na pečenje u rerni koja je zagrejana na 180 stepeni. Peče se tačno 30 minuta, barem je tako kod mene. Vi pratite kada dobije ovako zlatno žutu boju, kada porumeni, ali da se ne prepeče, molim vas pazite, onda je gotovo. Pokrite, ostavite da se malo prohladi i ovaj slavski kolač je iz sata u sat sve mekši.
Mekan je i narednih dana, tako da je odličan. Možete napraviti i duplu količinu, zavisno koliko gostiju očekujete. A ja ću vam sada pokazati koliko je on mekan. Kao što vidite, testo smo listali i zaista ja ne znam da li može kamera da to sve vama približi i prenese. Nadam se da može. Ja sam pokušala polovinu pogače da vam prikažem, da vidite koliko je to zaista mekano. I eto, predlažem vam da isprobate ovaj recept, da napravite i ako niste nikada, a i ako jeste, eto, ovo je još jedna nova ideja. Voljela bih mnogo da mi javite vaše utiske, kako vam se ovaj recept dopao, a ja vam od sveg srca želim da vam uspe još bolje nego meni i sigurna sam da hoće i da uživate u vašem slavlju. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.